Posle dramatične utakmice u Pirotu, gde je naš tim zaista pokazao da može se podigne iz pepela i posle čak 20 poena razlike pobedio rivala, idemo ovoga puta u Beograd. Još jedan jak protivnik, Žarkovo. Evo čujemo šta vi očekujete od ovog susreta. Znači u subotu od 18 časova gostujemo ekipi Žarkovo u Beogradu. A što ste rekli, oni su dobro plasirana ekipa na petom mestu ispod nas, jedna pobeda je razlike, tako će biti prava derbi utakmica. Ekipa Žarko igra dosta čvrstu odbranu, sa dosta duela, sa dosta skakanja na piku, da kažemo su brzi i agresivni, dobro utrenirani, jedan veoma dobar klub, dobro vođen iskusnim trenerom Đokićem i dobro organizovan klub sa njihovom halom, znači sve pohvale za njihov klub, oni su novi drugoligaš i evo ih odmah u vrhu, tako da kažem svaka pohvala za njihov klub. Mi prvo što moramo da uradimo je da odgovorimo na njihovu brzu igru, da se naviknemo na te čvrste duele, na njihove promene odbrane, pa da odgovorimo na sve te njihove odbrane, da kažem, i njihove napade, tek onda možemo da očekujemo da odigramo protiv njih kako treba. Znači, i kao i na svaku utakmicu, i ovu utakmicu idemo na pobedu i mislim da smo favoriti protiv njih. Upravo sam zbog toga spomenuo i prethodni meč. Dakle, ide se uvek na pobedu, igra se punom parom, punom snagom, tako da i ovde treba očekivati zaista borbenu igru i da se suprostavimo na najbolji način rivalu. Tako, ja samo hoću, ovi momci od prvog kola igraju svim srcem i svom snagom od prvog do poslednjih minuta, tako će biti u subotu, znači mi ne možemo obećati kule i gradove, to je sigurno, ali sigurno da možemo da obećamo da ćemo dati svoj sebi da probamo da pobedimo tu košarku. Da li smo ovoga puta svi na broju? Jesmo, svi smo na broju, povrede su prošlost, da kažem, imamo dva treninga, da kažem, popodne i sutra, ali nadam se da će sve biti tako.